Evo, ovo je završen drugi dan u Rimu i posle napornog dana, celog dana sam šetala. Hoću da vam ispričam šta mi se danas dogodilo. Prvo da vam kažem, pre nego što bilo gde ja idem i kad negde treba da krenem, ja se prvo dobro raspitam o svemu i svačemu, šta može da me očekuje gde god da odem. I ja sam se zaista ovde raspitala šta mogu da očekujem u Rimu, pošto prvi put dolazim. I svi su me upozorili na to da, recimo, se ovde mnogo krade i da je to neverovatno koliko su oni profesionalni, da jednostavno i ne osetiš kada ti uzmu novac, najpre to iz džepova kradu i tako dalje. Imam čak jednog kolegu koji sa mnom radi, on je iz Rima, radi u ofisu sa mnom i njega sam najčešće i svakog dana skoro nešto uvek pitala i on meni kaže da su oni toliko profesionalni da su čak i njemu ukrali u autobusu, undergroundu, imaju oni metro isto, ili na ulici, ili kada ti nešto prodaju na ulici, oni se skupe oko tebe i tako ukradu tašno ili tako. On kaže meni, samo se ti deri glasno da te svi čuju, šta ja, da se ja derem ako su oni već odneli. Ja sam znači došla ovde sa tim strahom da svi kradu i da se sve krade i da se na sve strane krade i tako sam baš ono, na to sam se najviše pripremala. Za drugo, nije me nešto bilo. Mislim, nikad mene nije strah da ja negde putujem i tako. I šta se danas desilo? To sam ispričala priču na početku. Međutim, danas desilo sam ja krenula tamo do jednog, kao nekog skvera, koja je jako lep, stvarno snimila sam ga. I da je ulica shopping centar, znači da su prodavnice i to zaista jesu. Danas sam prošla, roba super. I ja ponesem s sobom samo 200 eura, a ostalo ostavim ovde u sobi u sef, zaključam. I šetala sam ja, šetala i nigde onako ne sraćam i obično kažem i jeste, nikada, gde god da idem ja nikada ništa ne kupujem. Neki suvenir možda, čak ni to ne, ali retko kada idem turistički negde ne kupujem ništa. I znate šta, ja samo da ne uđem u prodavnicu šminke. I danas se to desilo. Ja uđem u prodavnicu šminke i ovde u Rimu postoji kozmetika Make Up Forever, a toga nema u Londonu. I nećete da verujete, ja potrošim negde oko 120 eura za to. Nisam ja mnogo kupila, ali neke stvari su bile 27, neki što 30, neki lipstick sam kupila, neki foundation sam kupila i stvarno super kvalitetno se ja suduševim lepo. Međutim, kako sam ja to dalje šetala, ja odlučim, hoću da se ošišam. Eto, tako mi je došlo, zato što, mislim, u Londonu uopšte nemam dobre te hairdressere, nemam za šišanje, dobre frizere i obično se šišam kada idem u Srbiju, međutim, odlučim ja da nađem. Međutim, nigde da nađem, sve su prodavnice i posle jedno dugo, možda sat i po vremena šetnje, ja nađem i pitam, želi da me ošiša, kaže, nema problema, nije bilo neka gužva. I ja tu malo sačekam i on mene, evo, ošišao me. I ja to platim i ostane mi, mislim da oko 20 eura. I ja svratim da jedem u jedan restoran i još kupim kafu i verovali ili ne, ja ostanem bez jedne pare. U stvari 10 pi engleskih sam imala u džepu, to slučajno ne znam odakle. Znači, apsolutno, to mi se nije desilo, ja ne znam kada, da sam ja potpuno ostala bez para. I, znate šta, razmišljam, idem da mi je trebalo za WC, negde da platim, ne bih imala, ba to je strašno da sam, mislim, znate šta, ja nisam uopšte planirala, mislim, 200 euro nije malo, ali nisam ništa planirala da kupujem, jedino nešto da jedem, ne znam ni ja šta ako nešto treba da platim, pojma nemam, ali 200 euro su velike pare, uopšte nisam morala to, mislim, dovoljno sam ja ponela, nego nisam morala da trošim. Tako da mi se danas desilo u Rimu da sam ostala bez para i to sam htjela da vam ispričam sada, tako da sutra neću
više da ponesem, isto ću tako, međutim, obećavam da ništa neću da trošim, jer u principu za mene najvažnije da ne uđem u takvu prodavnicu. Baš sam večeras prišla sa ćerkom i ona kaže da sam ja adikt od make-up i da ne treba da ulazim u prodavnicu nigde. Tako da sutra mislim da ću da idem da posetim Koloseum. To je plan, vidjet ćemo. Eto, to sam htjela da vam ispričam. Kasnije ću da vam pokažem, gledat ćete u nastavku videa sobu kako izgleda. I ja vas pozdravljam, laku noć, prijatno. Evo da vam pokažem kako izgleda moja soba. Eto, to je to. Tako je. Ovdje ja sedim. Tu mi je laptop, telefon. Tu su neke sačice. Ovo je kupatilo. Tako da je to to.